Pozdrav youtuberima, sam ovdje podašao u novi klip danas, sam ja terati ste znam kada ovaj klip će biti oko 5 minuta, pošto neću da ga razačnem, odigrat ćemo 2-3 partije, danas je previše sati, tako da odigramo 2-3 partije. Neće klip biti 10 minuta, bit će kratak dosta, 3 partije ćemo odigrati danas i to je to. Ajde. Tako da. 3 partije danas i to je to. Jednostavno napraviš sati pa će biti malo kraće od sliznog video. Znači je bio jako dug. Idemo. Ajde. Idemo. Ajmo. Ljudi neko mi daži nešto previše pošto. Ajde radimo odmah ovaj video. Dobro. Sada ne znam da će ovo biti malo kacke, možda bude malo služi, nemoj pojme. Ajme. Ne. Kat. Idemo, sljedeća partija je tuga. Druga partija. Partija broj 2. Idemo. Nekog sati, vidite da je zbog noću. Skoro. Idemo. Ide, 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 ide. Ajde vidimo kako će video tačno na tre. Nosim da ga malo rotujete, znači mi je pao nešto drugo na pamet. Nisam mogao s njima bar izdjeliti da je previše sati. Tako da sutra stavimo opet Party 9 klip, očekujte se prvi brutalan klip. A sad ovaj klip. Nekako mi je osnovno da je kratko. Nemo mi što da obršim, a sad mogu. Ajde. Ajde idemo. Ipak ne znam da će imati, ne znam kako će pa da će imati, ako smo da će imati 3 možda neće, kad? 59.000 skor. Ajde da igramo štreću, stari dal da igramo štreću. Vidimo kako će grip točno traje. Ovo će igrati više, ajde malo ovdje. Idemo. Ajde. Predomislio sam se, ne znam kako će dačno kribli vode. Sada ajde. Još ova partija. Sada ajde da igramo u kitchenu. Budemo onda gotovi. Tako da, ajde idemo da igramo to i kaj klipa. Malo kratak klip, malo kraći klip, samo da znate. Zato što ne mogu da snimam dugo. Ajmo. Ajde uzmem levera. Da završim polako ovaj video. Smo neki veći skor. Ovo će ti stvarno biti malo kraće, ide oko 6 minuta. E da opravim najbolji skor za kraj videa. Ajmo, ide, ide, ide. Neće još biti tako vrlo čisti drug video kao nekada. Mora. Ajde. Da pređem baš 10.000. Okej.
Ok, ljudi, rekao smo za svoj klip biti malo kraći, ili to je to. Što se tiče ovog klipa, ako se tiče klipa, možemo se like, skrati na kanal, se na brzinu, da zato što vidite da već 2 sata unos. Tako, ljudi, to je bilo to. Sutra snimamo opet Mario Party 9, ljudi, to je bilo to. Što se tiče ovog klipa, ako se tiče klipa, možemo se like, skrati na kanal, možemo se da mojom sajacom klipu. Ćao.